стало? Да банан! Желаем да научим пицца, пицца, джигерица и от лука клица! Господине, немамо то, пустите нас, ово је фирма за рачуноводство. Докле више ће да нас зовете? Ово је 15. Пут данас. Престаните! А може и јена диетална кока-кола? Аман, више ће ви да се манете. Имам повишен шећер и не бих сада да пан дрпнем. Не бих то да радим. А ви већ знате како то иде. А може јена, може јена... Може јена салата да додате онако, знате. Без сирча, ја не волим сирче.